Aromatična ulja su od izuzetnog značaja za ulepšavanje života jer imaju izuzetno lep miris. A radi se o prirodnim materijama koje dobijamo iz različitih delova biljke. To može da bude lišće, to mogu da budu cvetovi, plodovi, koren, stabljika. Prirodnim postupcima kao što je ceđenje, destilacija ili potapanje dobijamo izuzetno moćna i izuzetno mirisna jedinjenja kratkih molekula koji mogu lako da prodru kroz našu kožu ili kroz našu sluznicu ili čak mogu da se unesu u naše telo, ali pod strogom kontrolom lekara. Jer kada govorimo o esencijalnim uljima koje se koriste i u kozmetici i u medicini i za lečenje, ovde važi pravilo od viška glava zaista može da boli. Prema tome, samo umereno i pod kontrolom lekara.